imam. Onda kada sam saznala za onu u kojoj još niste ni saznali o kojoj. Ta koja, jedina o kojoj sam saznala. Dobri. I posle je bilo dopisivanje. Dobri. Tad sam počela da imam uvid. Posle toga. A sve za vreme Pinko i Zvezda, očigledno si bio veoma aktivan. Dok sam rešla da rmbačim za tebe, da te vozim, da ti pomažem i ti mi tako vraćaš. Da li si ti real? Koliko još ima riba, bre? Koliko hoćeš? Pa vidim, bre. Da te sramota, bre. Pa to što nisam dobio nikakav trun pažnje od tebe. Ajde, ne seri! Slušaj me ovako, slušaj me ovako. Ja tebe nikad u životu nisam... Što nisi onda me ostavio? Što nisi me ostavio onda? Kako te nije sramota da me gledaš u oči? Što me nisi ostavio, nego ti je bilo komforno, tako? Ti se praviš sad kao cvečka, neka. Ja? Jesi ti normalan? Jesi ti normalan? Ja sam normalan. Ja ne mogu da verujem šta ti pričaš. Koliko još ima? Kako te nije sramota da me gledaš u oči, da me lažeš? Što, što te lažem? Znači, očigledno, postoje muškarci koji su sa djevojkama iskoristili. Treba te sramota, ja ne mogu da verujem da... Da, ja sam s tobom iskoristio. Aj, stoji mi s očiju, bre, ja s tobom iskoristio. Ja s tobom iskoristio, stoni mi s očiju, ja s tobom. Ja da ti se stonim s očiju. Ako neko nije bio s nekim iskoristiti, ja s tobom sam iskoristio, znaš? Ja da ti se stonim s očiju. Ja s tobom iskoristio. Koje bre koristi? Ja sam tela da dao ruku. Koje koristi? Da ruku dam da me nikad ne bi prevario, ti mi ovako vraćaš. Pa nisam te nikad prevario. Svaka čast, Bodene. Svaka čast. Ja mogu da vam kažem samo da je to bilo, između ostalog, ti si njoj napisao, ona te pitala kako ide takmičenje, ti si napisao da si dobio svih pet odmah u prvoj, da bi to trebalo da se emituje 7. februara. I napisao si da si pevao Nisam te ponizio od Šerifa i Emilije od Čolića, verovatno se sad sećaš koji je period bio. Pa sećaš koji je period bio, ali gledajte ne sam koja je daleko pitanja. Da li se sećaš kome si pisao da ti spremi krevet, da ti možeš da spavaš i na podu i da ćeš i pevati sa poda. Ne. Ok. Hvala ti, ja. Hvala tebi. Stvarno reci prezime koja, ako ste već... Ne, sigurno neću reći prosto... Pa dobro, važi, pošto je ta cura vratno poslala, niste imali koga da dobijete. Smatram da to nije okej, da je devojka u tom periodu bila maloletna, sada više nije, ali... Na meni je da ispoštujem... Dobro. Svakoga, pa i vas. Jesam ja imao nešto o devojku, nisam. A šta i da jesam? Bilo od u realitu mala ta devojka, pa imala odnose pred svima. Alo, bre! Alo, nemoj da opravdavaš sebe! Kako te nije sramota? Ne opravdavam sebe, nego neću da napadam mene. I ti ćeš nek, ti ideš da ustaješ ovde pre neki dan da govoriš kako neko nije moralan. Aj, stoni si, ma ko da se stoni, si ti, si ti normal. Kako te nije sramota? Posle svega šta sam ti dala. Alo, kako te nije sramota? Šta si, ja šta ja tebi nisam dao? Aj, skloni se ušima, ceri. Nemo ti mene govoriti da ja klonim, bre. Treba da čutiš kad ja pričam, bre. Treba da čutiš kad ja pričam. Nije obična slova kojeg si ti mogla adresirati. Pa vidim, vidim, ti si mene adresirati. Pa mene je sramota što sam trpio 5 godina. Mene je sramota tog ponašanja. Tog rečnika, tog agresivnog ponašanja. To nisi ti ne pričam, bre. Pa ti sam slova kojeg si ti mogla adresirati. Ovo nisam... Ne. Ovo nisi ti bio, bre! Da, nije sloba koji je igrao po tvojom već, ali tako? Pa ono što si ti bio kulturan mladić! Mladić za primer, bre! Mladić koji je sedeo u kući dok si ti ono... Šta, vidim kako si sedeo u kući! Šta, dok sam ja... Pa ja sam vam sedeo u kući dok usivaš! Šta, dok sam ja ovo ono, šta? Dok sam nisam radila da ti plaćam te! Neću pričam ništa. Skloni se od mene, skloni se od mene, ti meni plaćala. Kujem ti se Bogom, jedan čekaj samo da mi daš onaj potpis da više neću. Slušaj me. Ja, a ti si meni kupio jedan telefon i par svačica. Alo bre, ja sam tebi plaćala sve što sam... Šta si mi plaćala? Sve što si imao u životu, ja sam ti kupila. Ti si plaćala. A ja sam na tebi slike. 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 Ja idem rmbačim za tebe i ti meni tako vraćaš. Žrtva, glasajte za nju da pobedi, molim vas, dobijete 50 dinara, pošto je već nešto dobio. Uf, neće, ona neće. Znači, nije puno da znaje predstavlja ovdje već to kao nekog edukativa. Ja jedino znam šta sam kako sam. Ajde, bravo, ajde dalje. Kad
Sajna, plaći. Dosta Sajna, plaći. Pada na suze. Koliko ih ima, više ne mogu da verujem. Sad ne znam što ti kažu da ne. Ona nije da tako ponaša prema meni. Ja kad kažem to si me napada. Pa bravo! Pa bravo! A vi me svi napadate kad kažu što nije. Sramota me. Ona mi nema šta da kaže, ja sam bila primjer. Bili bliski.
sam, ja ne mogu da verem, mi smo bili toliko bliski, ja ne mogu da verem, ja njega stvarno ne prepoznam. I onda ja treba da budem u istoj kući sa njom i njim. I onda kad on ljubomoriš, onda mu na tebi, a narod će kad ga voli. Bože, majko, šta sam ti radila? Znam da je vezano. Toliko... Majko, vodi me kući, Boga ti. Veruj mi da me ovo, da me na to salunu možda nije toliko pogodilo koliko me ovo sve pogađa. To što znam da... Znao koliko se sviđa polaza njega. Da, ali ljubav prema novcu je jaka, isto tako. Ne može. A rekli neka bude. Ej, kao kad uđu Pinkove zezlje, vidjet ćeš ti kad devojke krenu. Da oni budu poznati, svi da budemo svi poznati. Dala sam ruku da bi ne bi nikad ništa učinio. I da mu se desila ta jedna greška, ono što sam saznala, prešla sam preko toga. Poza sam par puta i evo, i očigledno ga nisam... Očigledno je bilo preko 50. Ko preživi pričat će? Čuo na račanicu. Ne, bre, Una je. Uredite se da me ništa ne dodiruje, ali ja sam samo prošao 300 puta. Ja nemoj jedan kukom mene mrzi, ja sam drugarice ponavljala 1000 puta. Koliko ja nju mrzim? Da, ja. Prije nego što sam ušla i kad se sve ostvari to desilo sad. Zašto me mrzi, zašto me mrzi? Da li je moguće da me neko toliko mrzi da tako nešto može da mi uradi?